Dobroveče, ja sam Ana Manojlović. Sad će još i žene biti krive za loše rezultate naših fudbalera u Kataru. Pitam se da li će biti zaslužne ako naši pobede Švajcarce. Bilo kako bilo, Orlovi danas poručuju da je atmosfera u timu sjajna. Sem odluci selektora da pusti fudbalere da se druže sa porodicama, danas se priča i o upozorenju šefa diplomatije Ivice Dačića da se zbog najave terorističkih napada izbegavaju neko vreme putovanja u Tursku. Daleko su Turska i Katar. Hajdemo prvo od ovih naših svakodnevnih problema. Prevoznici su dobili dopis da se razmeštaju validatori autobusima, a o čemu je reč raspitivala se Nataša Bošković. Nataša, da li uskoro počinje obaveza da se ulazi isključivo na prva vrata u autobusima javnog prevoza? To za sada još nije poznato. Sećate li se leta pre neta? Vi sigurno da, vaša deca možda, unuci teško. Toliko su bila davno da su završila i u muzejskoj postavci. U Muzeju nauke i tehnike tako stoje predmeti u oblastima kako je nekada bilo, kako je sve počelo. Moje gošće su kustoskinje izložbe Leta pre neta, Mirjana Bonan je došla, jel? Vi ćete potpisani. I to mi ostarili kada su predmeti koji se živo sećamo završili u muzeju, kada znamo da se neka televizija... Koga ste napravili prvenstveno ovu izložbu? Pre svega. Uopšte ne ideju da napravite ovakvu izložbu? Pa, kao što ste malo pre prikazali snimke, prvo smo radili serijal muzejske pitanje. Fiksni telefon koji je relativno skoro bio u kućama kod svih, kod nekih i dalje postoji. Tako da, bilo je interesantno jer su se pitali mogu li da naprave selfie, da li mogu da pošalju SMS poruku. Tako da, pa su tražili priču o tim tehničkim. Pisali ti aparati nekada. Šta im predstavlja najviše muke, šta im je najzabavnije? Pa, najzabavnije im je, nije im teško. Treba da im se objasni, naravno, ali uživaju u tome kad saznaju te neke za njih nove načine korišćenja, tako da uživaju u tome. Kada sam razgovarala sa svojim sinom i kada sam objasnila dok smo pričali o toj izložbi, bako, šta znači okreni, detetu nije bilo uopšte jasno. A kako reaguju? Kad smo pripremale tu izložbu, zajedno smo se prisećale nekih trenutaka kad smo svakodnevno mi koristili te predmete. Tako da reakcije i naše najmlađe publike i ovih starijih su veoma, veoma... Pa mi bismo samo voljeli da koji su korišćeni i koji su bili u upotrebi objedinjeni samo u jednom predmetu. Hajde da ne otkrijemo ko... Pa mogu da dođu deca. Baš zbog toga što ne možemo da kažemo tačno vreme, zbog drugih programa u muzeju, neka nas prate. A šta će biti na tim radinu? Bar nešto. Bar nešto. Pa, bit će i turnira pored radinu. Bacanja, ali bit će turnir u klikerima. Kažem da su i naše kolege, dok smo pripremali izložbu i kada smo planirale taj turnir u klikerima, svi su nam govorili i mi se prijavljujemo i mi i naši prijatelji. Evo, prijavljujemo se. Koje je vreme kada decu treba početi odvoditi u muzeje i dolaze? Da smo odlazili u muzeje, mi smo mislili da je to, kada smo bili mali, naravno, mislili smo da je to nešto gde moraš da ćutiš, da budeš ozbiljan, da slušaš. Da ništa ne pipaš. Da ništa ne smeš, da nje da mora da se ćuti, da budu uplašena deca i tako. Da prosto shvate da i muzej može da bude i tekako. Nadam se da neće biti zabavno. Hvala vam. Prizor prebacivao na dugme, telefon okretao. Kako izgleda brojčanik? I onda meni kaže, a zato ti kažeš okreni. Odrasli, je li im lepo, je li setno? Kako im izgleda? I radionice, kako će one da izgledaju i ko može da dođe na radionicama? Otkrite nam nešto. Pa šta ćemo da otkrijemo? Ne, kladiva je. Dakle, smo iz Beogradske hronike da se igramo klikerima i da se takmičimo sa vama, što da ne. Kažite mi... Zabavno mesto. I hvala vam na tome i hvala vam što ste bili gošće Beogradske hronike. Vidimo se na turniru sa klikerima. Hvala vam. Hvala i vama. Hvala. I to je ujedno sve što smo vam pripremili za danas. Sutra u našem terminu ide oko ekskluzivni intervju sa Borom Milutinovićem. Mi se vidimo ponovo u petak. Ostanite uz RTS.